Zdravo svima ljudi. Za danas sam spremila empties video, to jest potrošene proizvode. Ja ovdje imam punu kesu, pa da počnemo. Ja ću samo random izvlačiti stvari. Prva stvar koju imam je ovaj Balea Trendy Tap šampon za suvo pranje kose. Ja sam ovo kupila kad sam započela svoj YouTube kanal. I evo, tako sam ga sad potrošila. Ne radi ništa specijalno, ali to može da posluži. Mada ja iskreno više volim da operem kosu normalno. Sljedeća stvar koju imam je Nivea gel za tuširanje Happy Time. Ovo je jedan od mojih omiljenih. Mnogo je kremast i ja ga obožam. Onda imamo Fresh and Clean gel za intimnu negu. Ja ovo koristim već godinama i ovo je fantastična stvar. Sljedeća stvar koju sam potrošila je Mixina micelarna voda. Ovo je jedna od najboljih i bukvalno isto kao i ona L'Orealova. Onda još jedna stvar od Mixa je najbolje mleko za telo. Ono je neke rozikaste boje i stvarno mi pomaže zato što ja imam izuzetno suvu kožu. Sljedeća stvar koju sam potrošila je Dermogal losion. Ja sam u mom prethodnom videu, čini mi se, rekla da imam problematičnu kožu i da mi on dosta pomaže. Malo je jak, ali meni savršeno odgovara. Ako čujete nešto pada, to ja bacam ove stvari kako ih izvodim iz kese. Onda imamo ovaj I Love gel za tuširanje. Nije ništa specijalno, iskreno, sem mirisa, ništa posebno. Onda imamo Essence puder. Ja ne znam kako sam ga potrošila. Dobro, mislim, nisam snimala neka 2 mjeseca. Ali eto, trajao mi je toliko, konstantno sam samo njega stavljala, jedan od mojih omiljenih, i za taj novac od nekih 500 i nešto dinara je fantastičan. Onda imamo još jedan gel za tuširanje, ovaj fa jogurt od vanile sa mlijekom. Ovo je jedan od mojih omiljenih pored ovog Niveinog, znači ovo su mi 2 omiljena gela za tuširanje. I oba su kremasta i divno mirišu. Onda imamo još jedan puder. Ovo sam potrošila još od kada, ali nikako da snimim ovaj video. Ovo je ovaj L'Oreal True Match. Isto, jedan od mojih omiljenih pudera, ali trenutno mi više odgovara onaj Aurin, tako da ovaj neko vrijeme neću kupovati. Onda imamo Bio Melem bio šampon. Ovaj sprečava i uklanja perut. Dobar je, ali nije dobar kao onaj iz mojih prethodnih videa. Oni koji prate moj YouTube kanal znaju o kom šamponu pričam. Ostavit ću link ispod. Onda imamo još jednu stvar od Nivea. Ovaj serum za ispravljanje kose meni pomaže. I divno miriše i ako niste probali, obavezno probajte. Onda sljedeća stvar koju imamo, još jedan gel za tuširanje. Ovo je Harmony Time. Divno miriše na neku ružu. I ovaj sam prvi put sad probala. Sličan je onom kao od kašmira. Onda imamo korektor od Aure, moj omiljeni u broju 301. Vanila ima apsolutnu pokrivnu moć i ovo je najbolji korektor. Evo ga ovaj šampon, Bio Melem bio šampon. Znači ovaj da, ovaj ne. Mislim, ovaj više da, ovaj više ne. Mnogo je bolje ovaj, iskreno, ako mene pita. Sljedeća stvar je ovaj Woman's Secret losion koji je fantastičan. Ja više ne mogu da ga nađem. Ako neko zna
gde mogu da ga nabavim, neka mi kaže, ovo je jedan od mojih omiljenih losiona, divno miriše, malo je ređi, ali je fantastičan i stvarno, hidrira kožu, to se tako kažem. I posljednja stvar koju imam je ovaj, polomilo se ovo, Essence All About Matte, puder za matiranje, ovako. Ovo mi je ispalo. Dobar je, mislim za tu cenu od 300-400 dinara je stvarno divan. I to bi bilo to za ovaj Emptys. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte, a ako imate predlog šta sledeće da snimam, ostavite u komentaru, zapratite me na Instagramu i obavezno se prijavite na moj kanal. Vidimo se uskoro, ljubim vas puno, ćao!